Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Glavom i stavom. Moje ime je Mihajl, a moj današnji gost je Srđan Mitić. Srđane, dobrodošao na kanal Glavom i stavom. Hvala lepo, drago mi je. Reci mi, kako si i kako provodiš ove dane u karantinu? Pa, evo, trudim se da budem što aktivniji. Ko me prati na društvenim mrežama, možda primeti da sam aktivniji nego inače, ko me prati i pre. Tako da iskorištavam eto ovo vreme da budem produktivniji koliko mogu. Da, pa, s jedne strane malo i olakšam ljudima ove trenutke, pošto gledam sad da izbacim malo te zabavne videe, ne toliko edukativne, ali delom edukativne, delom zabavne, da ljudi malo i nešto nauče usput i možda dobiju neke nove ideje za nešto svoje i slično. Tako da potosim vremeno korisno, ajmo reći tako. Reci nam, čime si se bavio pre YouTube-a i koliko već dugo snimaš za YouTube? Pa, za YouTube sad snimam oko godinu i po dana, malo manje. Godinu i 4 meseca, ako se ne varam. Krenuo sam 2018. Septembru, krajem septembra, ako se ne varam. Tako da, eto, to toliko snimam. A šta sam radio pre? Pa radio sam, kao i svi mladi, onako više preko neke sezonske poslove, preko zadruge i tako. Tako da imam iskustva i na njivi, i u fabrici, i slično. A pored toga radio sam kao isto jedan period života kao prodavac i radio sam u fitness centru, gde sam bio personalni trener primarno i delom i trener grupnog fitnessa. I tu je, ajmo reći, sve ovo i odakle to i krenuo. Znači, to je bio neki tvoj razlog zbog čega si odlučio da snimaš za YouTube ili je ipak tu nekih više razloga, nešto drugo možda? Pa, iskreno sam odrastao uz YouTube, uz fitness YouTube, gde sam gledao najviše ove strane YouTubere koji su mi onako bili interesantni. Kad se bavite oko dugo fitnessom koji ja, a treniram već 14-15 godina, traži, trebam reći, neki uzor, svi traži neki uzor kad krenu s tim. I ja sam tražio preko drugih takođe iz inostranstva koji su, ajmo reći, bili po meni onako napredni i na koje sam se ja ugledao. I uvek sam nekako u sebi sanjao da želim da krenem tako nešto i ja, na primjer, malo pre sam ti spomenuo, ne znam, nisam znao da pričam ovako javno, pred kamerom i slično, čak nisam bio neko koja je previše komunikativa i video sam to, falio mi je taj deo mene koji komunicira, koji zna da se izražava, pa sam teo da radim na tome i teo sam nekom svom dubokom snu da budem YouTuber kao YouTuber. I razlog što sam krenuo je Sale, pošto sam njega upoznao jednog slučaja preko, eto, on je prodavao neke majice, svoje prve majice, ja sam prvi koji je kupio njegovu majicu, naručio, i tu smo se našli na piću, nahvalio sam ga, i on je koliko toliko već znao ko sam preko, eto, tog fitness centra, preko nekih zajedničkih prijatelja, i odatle sam ja ispričao da sam sanjao da celog života da ću snimati nešto na YouTube-u i da ću biti kao ti YouTuberi na koje sam se ugledao. I odatle je to sve krenulo, on mi rekao, ajde, edi se, snimaj, samo reci ko si, predstavi se. I to je onaj prvi klip koji imam kod sebe na kanalu koji je, kažem da mi je cringe, zato što je to prvi put da sam onako baš bio pred kamerom, onako van komforne zone, bez plana, bez ičega. I s jedne strane se ponosim, s druge strane mi je onako sramota i cringe, tako da, eto, to je taj neki početak. Ja mislim da si bio super, taj video je skroz super. E sad, meni interesuje, koliko si zadovoljan dosadašnjim uspehom? Rekao si godinu i po dana, to nije baš sad neki dug period, a obzirom da imaš fin broj pratilaca, da li misliš da si mogao bolje ili si skroz zadovoljan? Kakvi su tvoji utisci posle tog vremena? Pa naravno da može bolje. Naravno, mogao sam bolje, naravno može i lošije. Ali za ovo što sam uradio, delom sam zadovoljan, mislim, zadovoljan sam generalno. Ali znam neke faze života koje nisam mogao da se posvetim tome koliko sam želeo, koliko bi želeo, zato što nisam samo content creator, evo da on ne kaže YouTuber, ne on ne kaže influencer, ali možda on da kaže content creator, zato što stvaram sadržaj neki za YouTube i za Instagram i slično. Pa, s jedne strane, nisam samo to, nego sam i trener, i treniram ljude personalno, uživo, i treniram ljude online, i to zauzima velik deo mog vremena. I nemam vremena generalno da sednem i da se posvetim samo klipovima, samo YouTube-u i da vežbam isto, da govorim u kameru i slično.
Tako da, voleo bih da sam mogao da se posvetim više, ali eto, život mi nije u tim trenucima dozvolio. Sad u ovoj situaciji karantina imam baš vremena i primeti se vjerovatno da sam aktivniji i da izbacujem više, malo bolji sadržaj, drugačiji i da sam prirodniji pred kamerom, pošto sam tim više snimam. Tako da, moglo je bolje, ako pitaš je moglo lošije, moglo je lošije. Ali sve u svemu zadovoljan sam. E sad ima jedna interesantna stvar koja je meni otvorila onako vidike, a to je da si ti na vegetarijanskoj ishrani, a da si veoma uspešan, kako god to nazvali, bodybuilder, fitness vežbač. U čemu je tajna? Kako to postižeš? Pa u suštini, nisam, kao što sam već pričao s ovim klipovima, nisam od rođenja vegetarijanac. Jeo sam meso duži period vremena svog života. Sad će biti negdje oko 3-3,5 godine, tu negdje oko 3 godine da ne jedem meso. Pre toga sam ga oskudno jeo, u tih posljednjih godinu dana, pre nego što sam ga ostavio. I suština je po meni samo u kalorijama. Mislim, čućete to od svih generalnog trenera. Ako želite da budete veći, naravno, pored treninga, bitne su kalorije, znači ako želite da budete krupniji i veći, trebate da trenirate na pravi način kao što treniraju krupni ljudi i s tim da unosite kalorija više nego što trošite, da bi došlo do te mišićne mase, da bi došlo do energije. Tako da u suština je da unosite dobre kalorije, zdrave kalorije, ne sve i svašta. I da ispuštujete taj neki suficit koji vam treba recimo na 2 mjeseca, na 3 mjeseca, zavisi kakav je plan treninga, plan ishrane i slično. A meso vam je s jedne strane, neko će reći dobro, neko će reći loše, imate razne politike o tome. Ja nisam vegetarijanac zbog politike, nego jednostavno nije mi odgovaralo meso u tom periodu života. Primetio sam da ga ne varim kako treba, da me nadima i sistemom eliminacije, jedan period sam izbacio hleb, jedan period sam izbacio ugljenohidrate, jedan period sam izbacio neke masne namirnice i na taj način sam skontao da je stvari meso uzrok. Kad sam ga izbacio, bilo mi je super. Znači ja jedem, vegetarijanci jedu jaja i mleće proizvode, ne jedu samo meso. Naravno, imate više tih tipova vegetarijanaca, ali eto, ja samo ne jedem meso. Da. Da li je to možda otvorilo put do nekih klijenata koji su u tom fazonu i koji ne mogu da nađu možda neke trenere koji ne koriste meso u svojim planovima ishrane? Da li imaš dosta takvih klijenata koji ne vole meso, ne jedu meso, a da rade sa tobom? Pa, dovelo je do pratnje. Recimo, dosta ljudi me prati, naročito ljudi koji poste, koji imaju neki tip veskog posta i slično, pošto eto, traže neke ideje kako da se, kako da žive u sklopu tog posta taj period vremena. A što se tiče klijenata, baš mojih klijenata, mali procenat jako. Jako mali procenat, pošto ili krenu naglo i kažu ok, ja hoću da budem vegan ili hoću da budem vegetarijanac ili hoću samo biljnu ishranu i vide kako to u stvari izgleda i vide da to nije za njih. Ili su već, imam nekoliko klijenta koji su baš u duži period vremena vegani i vegetarijanci, jer su samo uskladio količine hrane koje jedu u kom trenutku uz trening i napredovali su s normalno. Tako da, da li mi je donelo više, eto, čuli, jeste, malo specifično je, pa ljudima je interesantno, ali uglavnom se zalete, ja ne kažem, to su jako zdravi, i veganske, vegetarijanske su veoma dobre ishrane, zdrave ishrane, i mislim da bi više ljudi trebalo da jedu biljnu perspektivu, znači biljne namirnice, a manje životinske, ali se zalete i misle da je lako, i onda kad vide kako to funkcioniše i primete da im je teško da spremaju hranu i da ne jedu meso, odustanu najčešće. Prvi klip u kojem sam ja tebe primetio je bio onaj klip sa takmičenja u Jagodini, sa Men's Fizika, sa Sašom Lazićem. Ti si zauzeo dosta dobar plasman. Koliko si se pripremao i se možda takmičio pre toga negde? Nisam se takmičio pre toga. Razlog glavni je bio, ajmo reći, hrabrost. Pošto treba malo zahtjeva, tako nešto zahtjeva hrabrost, da vi dođete bez majice, malte ne polugoli, i da stanete pred sudije, da vas neko sudi, kao prvo. I nikad nisam imao baš neku pretjeranu hrabrost da to uradim, iako mi je palo na pamet više puta. I to je prvi put bio da sam išao drug sa mnom sale, pa mi je bilo onako lakše tu neku podršku i snimao sam, tako da sam iskoristio to, opravdao sebi, ali
Što se tiče pripreme, pa bila je onako malo duža priprema. Da li sam zadovoljan 100%? Nisam, mogao sam bolje. Ali meni je to prirodno već lifestyle u suštini. Ja idem u dijetu i treniram svakako. Redovno, nam reći tako. Tako da, da li mi se razlikovao lifestyle u tom periodu i sada? Ne baš, ali je taj finish zahtijevao malo veću disciplinu i malo veću posvećenost i mislim da sam tu omanuo. Tako da, eto, vidjet ćemo sljedeći put, vjerovatno neću napraviti istu grešku, ali to je suštini to. Pošto si uspeo da izađeš na binu, da li imaš nekog među klijentima ko bi želeo isto da se ostvari u tome? Pa, pitali su me ljudi da spremam za takmičenje, ali iskreno skeptičan sam za svako ko me pita nešto malo ekstremnije, zato što uglavnom ljudi odustanu. Ja sam siguran u svoje metode i u svoje savete i slično, ali uglavnom ljudima to malo teško mi da budu disciplinovani. A spremanje za binu i taj posljednji finiš je izuzetno težak i naporan i za telo i za psihu, pošto ste duži period vremena u kalorijskom deficitu, bez vitamina, bez određenih namirnica koje su zdrave. I ne kažemo, to nije zdravo, generalno, često radi. Mislim, možete raditi povremeno, možete povremeno da se spremite eto, da idete ispod 10% masti, ali generalno nije preporučivo, pošto može da dođe do hormonalnog disbalansa. Tako da, uglavnom, kad ljudi skontaju, kad im objasnim kakva je situacija, kako to izgleda i slično, ili kažu ne, ili probaju i opet ono što kažem, vide da to nije za njih i slično. Tako da, u suštini, ja nisam neko ko je registrovan takmičar, nisam neko ko se promoviše kao takmičar. Uglavnom, imam mnogo veći broj, kao što kaže, rekreativnih vežbača i to su najprimarno klijenti. E sada, pošto se moj kanal zove Glavom i stavom, interesuje me malo tvoja životna filozofija. Da li se ti vodiš glavom i stavom ili možda bi mogao da nam kažeš neki svoj lični moto? Pa, lični motiv. Mislim, naravno, vodim se stavom, imam neke svoje stavove koje ne bi da kršim ni po koju cenu. A što se tiče moj životni motiv, pa recimo, rekao bi trud. Nešto sam pre nekoliko godina života skontao da je trud u stvari suština. Znači, ako se trudite u životu, nešto će se desiti, a ako se ne trudite u životu, vjerovatno se ništa neće desiti. Ili ako se nešto desi u toj situaciji, nećete to ceniti i bit ćete nonšalantni prema tome, osim ako se trudite i nešto ostvarite i to zaslužite. Tako da, recimo, što bi mogao da kažem, što bi propade na pamet, jeste da je trud neka akcija, neka aktivnost, bilo kakva bila, znači sad aktivnost može da bude sviranje gitare, može da bude popravka automobila i slično, ili može da bude rad na sebi, da budete, ima to smo pričali, lepši vokabular, komunikativniji, da se lepše izražavate i slično. Tako da, mislim da treba raditi u svim faktorima života i to je, ajmo reći, taj neki čak i lifestyle koji propagiram na YouTube-u i na Instagram. Svi znamo da treba razmišljati pozitivno. Da li si možda bio malo skeptičan da će možda biti teško probiti se u toj sferi u kojoj ti snimaš na YouTube-u, gdje imamo brdo kanala koji snimaju o teretani, o vežbanju, o ishrani? Da li te je to spuštalo ili ti je to davalo neku dodatnu motivaciju da napreduješ i da uspeš? Pa, naravno, bio sam skeptičan uvijek i sad sam skeptičan za mnoge stvari. Ja se uvijek ispitujem i uvijek razmišljam prvo negativno i onda u sebi u glavi kažem ok, koje su pozitivne. Čisto da sebi nekako malo smanjim level rizika za neke stvari, ali što se tiče YouTube-a, pa imam druga, evo te Sale Lazić, koji je već nešto uradio tog YouTube-a, već je nešto uradio u tom trenutku kad se ja krenuo od sebe, i ajmo reći, vidio sam neki već ukažen put ispred sebe, tako da sam vidio da je moguće. I kada je on krenuo, ja kažem, kada je on krenuo, nije niko bio uspješan, bio je samo jedan dečko uspješan, ja mislim, na YouTube-u, od naših ljudi tu z Balkana, ali on je drugačiji kontent izbacivao i nije bilo lako. Tako da, što se mene tiče, nije ni meni bilo lako, ali mi je bilo lakše. Pošto sam vidio da je neko već nešto ostvario u našim prostorima, jedno samo bilo na meni samo da budem učestao, da izbacujem, da snimam i da se usavršam. I rekao bi da i sad se usavršam, znači konstantno gledam da se poboljšam. I to je ono što sam rekao, ono malo pre, trud. Znači uvijek da budete za nijansu bolji kako bi
napredovali više i kako bi privukli što veću još publiku i zanimljiviji sadržaj izbacivali. Koje je najčešće pitanje koje ti postavljaju tvoji pratioci i tvoji klijenti? kako da smršam, a da izgubim mišićnu masu, ili kako da dobijem mišićnu masu, a da se ne ugojim. Ja mislim da su to dva najčešća. Rekao bih da su to dva najčešća, 100%. I zato što svakodnevno, sad u karantinu, dobijam veliki broj poruka na Instagramu i jako zavolim da ne budu predugačke, nego da kažu jedan problem po problem, da mogu da odgovorim u što kraćem vremenu. Dobijem baš tako, eto, bukvalno celu situaciju i kako da dobijem na mišićne mase i to, ili kako da smršam i to je to. A imam bukvalno, uvek kažem na YouTube, imam playlistu za mišićnu masu i playlistu za definiciju za dijetu. Tako da kad bi, tako da je samo smeram, ali kad bi pogledali lepo sve te videe ili jedan deo videa, ako su naslovi su uglavnom specifični, bukvalno ono što imate, ako što piše u naslovu, to imate u klipu. Bilo bi im to malo jasnije, ali ljudi vole da im objasniš lično ti, da komuniciraju s tobom i eto, prihvatio se to nekako. A da li možda smatraš da ljudi misle da možda postoji neka formula koju ti znaš, ali nije rečena u videu, pa da možda zato žele da pokušaju da popričaju s tobom, da čuju da li možda ima neka tajna? Pa mislim da ne. Mislim da ne. Mislim da je primarno razlog što hoće da im ti lično kažeš. Da, dobro, ima nešto o tome što si rekao, možda mislim da će im još nešto dodatno reći za njihovu specifičnu situaciju. Ali sve te situacije, ako gledam po pitanjima, svi imaju sličnu situaciju, da je, ili da je mršava, da ima malo u stomaku, ili da je krupan, a da ima malu mišićnu masu. Uglavnom ima neki kao 5% poruka koje su maltene 90% iste. Tako da, uglavnom, hoće da čuju da li ima neka tajna za specifično njihov problem, ali, eto, trudim se, samo se trudim da odgovorim što detaljnije, čak i istoriju, da pokrije sve te rupe koje, evo kažem, nastirali, gde mogu da mi postave pitanje, ali za sad ide okej, za sad kao da se proređuje, kao da vremeno malo manje biti. Kakvi su tvoji planovi što se tiče YouTube-a i takmičenja? Pa što se tiče takmičenja, volao bih još da se oprobam u tome. Zainteresuje me taj izazov, a i kao što sam spomenuo, izbacujem iz komfortne zone. I onda uvek, kad ne radite to često, onako uvek vas malo vuče taj neki strah i malo čak i odbija u nekoj situaciji, ali uglavnom volao bih još jednom ili dva, ne znam, dok god mogu da održavam izgled i dogod imam volje da održavam izgled, volao bi da se izađem još i da se takmičim. Tako da ako se održi ove godine, verovatno on će izaći opet. Ne verujem na neku profesionalnu, ali ovo amaterski gde sam prošle godine izašao, sigurno hoću. A što se tiče YouTube-a, mislim da mogu još puno da napredujem, ne u subscriberima i u slično, nego više kao content creator, više kao neko ko snima i ko edituje i slično. Mislim da mogu mnogo bolje da editujem, mislim da mogu mnogo bolje da pričam i da još jednostavnije da pojednostavim neke stvari, pošto čim dobijam pitanja, znači da nisam usavršen. Iako nikad, kažem, neću nikad biti savršeni, ali imam potrebu da poboljšam te neke stvari koje vidim da mogu da se poboljše. Tako da, eto, želeo bih da ovo što radim sada, da radim još bolje, i da mi život dozvoli da se više posvetim tome, znači da ne moram da se širim na klijente i ovo, ono, da malo se odaljim od klijenata koliko je moguće, a da više radim na YouTube sadržaju, pošto mislim da više ljudi može da čuje nešto preko YouTube-a i da nauče nešto, nego da pojedinačno osobi po osobi objašnjavam i na taj način da im rešavam probleme. Ovako će sjesti i bolje, čak ja više volim da meni neko kaže celu mapu informacija, pa da ja sam razmislim glavom i donesem odluku za sebe koja je meni najlogičnija, a ne da mi kaže, radi tako i tako, i tako i tako, i ne pitaj me ništa više. Meni je ovaj prva opcija mnogo bolje, da mi daš da mućem svojom glavom i da donesem sam zaključak i dalje isplaniram postupak za svoj izgled ili na šta, zavisno na čemu radim.
E sad imam jedno pitanje, ovako možda malo i šaljivo. Svi znamo da je Saša Lazić sjajan čovek, ali me interesuje kakav je Saša Lazić komšija. Kakve komšije? Pa evo, komšija smo tek mjesec dana i pa radimo, redko ko snima, redko ko edituje. I onda se on jako dobro kontamo što se tiče toga, zato što kad se nađemo, to se ideje za idejom. On nešto kaže, ja nešto kažem, on nešto kaže. I nekad se čak i posvađamo oko ideja. Ali što se tiče komšiluka, ekstas, on živi sa bratom. Evo, baš sam sad nešto snimao sa jedan full day of eating pre 2 dana i nisam imao tigan. To jest, imao sam tigan, ali mi je bio loš, nešto mi je zagoralo na njemu. I onda sam otišao i pozajmio sam tigan. Ja njima pozajmim gume za trening. Odlično, eto, tako sarađujemo, pomognemo, nešto i snimimo zajedno. Tako da, ne bunim se. Super komšije. Da. Uz Sašu Lazića, ko su ti neki YouTuberi koje voliš i koje pratiš? Pa, koje pratim i koje volim, da sa domaće ili sa strane scene. Bez obzira. Pa i uglavnom, iskreno, više pratim strane, zato što nekako uspešniji su, ajmo reći, nego naši ovdje. I onda može uvijek nešto novo da se pokupi, neki novi fazon, neka nova perspektiva za snimanje, za editing i slično. Sad u posle vreme malo slabije te strane, ali recimo, što mene interesuje jeste Greg Doucette. On je onako, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa. Isto sličnu priču o fitnessu, o bodybuildingu i slično. I njega mogu da se čuje neki korisni savjet i neke drugačije perspektive i slično. Onda recimo Matt Does Fitness je dobar za neku zabavu. Zeki zabavan fitness sadržaj i slično, neke vlogove. Onda recimo Peter McKinnon je dobar za editing. Onda recimo, mislim, sam otišao daleko. Ajde sad za domaće vam je super Viktor Vrska, Bodybuilding School, koji ima jako dobre informacije oko fitnessa, oko treninga i slično, ko se interesuje. Ima Mario Gavud, koji izbacuje, sad će skoro, mislim, da dođe na 100.000. I mislim da on jako dobar sadržaj izbacuje za kondicione treninge, za borilačke veštine i slično. Ima interesantne, stvarno, klipove. I tu je Dalija Zinić, on ima isto sličan sadržaj kao ja. I u suštini, u Saleta, Jim Hell, jeste Jim Hell, ne mogu brata zaboraviti, Jim Hell, on isto redovno izbacuje. Miloš Tijanović, on je u vezi takmičenja, u vezi ishrane, dijete, takođe bodybuildinga, isto jako dobro, tako da, eto, to su neki koji onako mi baš ostavlja lep utisak i volim da pogledam njihove klipove. I za kraj, da li bi možda mogao nešto da poručiš svima onima koji nas gledaju? Pa, ono vezi to da mislim da je dobra poruka. Uvek govorim, uvek gledam, pokušavam da gledam stvari optimistično. I ako, eto, malo pre smo imali problema sa mikrofonom i slično, i ne treba to gledati kao problem. Mislim, ok, problem je problem, ali treba ga gledati kako da ga rešimo, a ne zašto je došlo do njega i slično. Tako da mislim da u suštini treba raditi na sebi, truditi se da budemo bolji u svim aspektima života, kao što sam malo ono već ponovio, i da samim tim možemo bolje da utičemo na kolenu, možemo bolje da utičemo na porodicu, na prijatelje i možda njima pomoći kad su oni u teškim situacijama i slično. Tako da se stvari mislim da treba svi da se trudimo u stvarima koje su nama bitne u životu. Neko bi to. Srđane, hvala ti mnogo što si bio gost na kanalu Glavom i Stavom. Želim ti mnogo uspeha što u tvojoj trenerskoj karijeri, što na stage-evima i nadam se da se vidimo kad prođe sve ovo. Ja bih jako volio da probam neki vegetarijanski obrok, nadam se da ćeš me malo podučiti kako se to radi. Ništa, meni je takođe drago, lepo smo se ispričali i podsjetio sam se nekih stvari, eto, iz svoje prošlosti koje ne pričam često, nemam priliku da pričam o tome. Tako da, naravno, kad bude ovo, ako Bog da, sve prošlo, naći ćemo se, evo, sad sam baš editovao veganski full day of eating, gde će biti neki recept, tako da, ako bude trebalo, isklopit ćemo i neke ideje za recepte i slično. Mnogo mi je drago što sam imao priliku da vidim kako izgleda bodybuilding i fitness iz tog nekog malo drugačijeg ugla. Zato ti mnogo hvala što si danas bio moj gost i vidimo se. Ništa, hvala ti. Vidimo se. Bio je to Srđan Mitić, a vama hvala što ste gledali ovaj video.
zapratite kanal, pritisnite zvonce, lajkujte, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!